mi smo učestvovali u prvoj fazi projekta. Hvala i koleginici i kolegama iz susednih gradova što su se pridružili da učestvujemo zajedno u Relofu 2. Mi smo dosta toga naučili i ljudi iz oblasti financija su napredili svoje znanje u oblasti interne revizije. Mi kao grad imamo službu interne revizije, znam da je najpočetnije imati viza, neke imaju, neke nemaju i nadam se da ćete takođe se razvijati sa nama, imati dosta mogućnosti da svoje ljude koje učestvuju u javnim financijama da naprede svoje znanje i nove softverske alate. Mi imamo 5 javna preduzeća i na sreću nemamo problema sa poslovanjem naših javnih preduzeća u smislu da imaju gubitke ili imaju neke dubioze, ali naravno ta bliža saradnja je uvijek potrebna i ovaj softver koji ćemo ugraditi sigurno će doprineti i bolje transparentnosti i boljem planiranju i nadzoru finansija u javnim preduzećima. Sa druge strane, što se tiče dela koji se odnosi na energetsku efikasnost, to je takođe sa naše strane dobro primjereno. Mi već nekoliko godina podržavamo energetsku efikasnost stambenih zajednica. Evo ove godine je podržavamo da ćemo sada objaviti konkurs, nadam se da ćemo dobiti dodatnu podršku i Ministarstva za rudarstvo i energetiku za dakle, vlasnike privatnih kuća da unaprede svoju energetsku efikasnost i to je svakako nešto u sklopu ciljeva koje mi imamo. Tako da, saradnja je bila dobra, danas će ovo biti još bolja. Žao mi je što će načelnica umeđu vremenu izgleda otići u penziju i poneće voditi celokupan postupak, ali ja se posebno zahvaljujem, ima se vremena za zahvaljujem i javno. Bila je velika podrška i ona je insistirala na neki način da idemo u nastavak saradnje. Nije trebalo puno da insistira, ali nije insistirala da idemo u prema pravo. Kolegama želim da se uključe i da pitaju sve što ih interesuje i nas i ljudi iz naših financija, ali uvijek možete da računate i na dobro.